najbolji model za ventilaciju pacijenta je bilo ta neinvazivna ventilacija, za koju ja pre mog odlaska i rada u Nišu nisam imao baš neke tako afinitete. Malo mi je bila neka nelogična stvar da vi ako dišete 5 litra u vrh glave u minuti koristite vazduh, da će vam protok, visoki protok od 50 do 60 litra, što je 10 puta više nego što vi možete, jeli, da uzmete, da će to donositi dobro pacijentu. Dakle, više sam voleo klasičnu ventilaciju u tubus i smatrao sam da će to biti bolje. Međutim, posle prvih pacijenata koji su, nažalost, bili i ovde, pokazalo se da se oni jako dobro ventiliraju na mašini, ali jako loše preživljavaju. Tako da, eto, to je nešto što je mene, u principu, eto, kao, da kažem, iskusnog anestezijologa, malo promenilo stav. Promenilo stav što se tiče te mehaničke potpore pacijenata koji su ugroženi COVID-om. Jesmo mi sve to imali, predsjednik države je stalno govorio o respiratorima, pa je onda u jednom trenutku rečeno, ne, nije, to može čak i da uguši teže pacijente. Pa su onda mnogi od vaših kolega govorili o zgrušavanju krvi. I... Dakle, na tvoj neki... Gledajte, što se respiratora tiče, ni u jednom trenutku u Nišu nismo došli u situaciju da nemamo raspoloživu mašinu za konkretnog pacijenta. Znači, u Niškoj COVID bolnici respiratora je bilo uvek dovoljno. Sada, nažalost, politika je tu otišla i prebrojavanje respiratora i jedna struja želi da ih bude što manje, druga želi da ih bude što više, ali nećemo, da ih ostavimo, nećemo o tome da pričamo. Baviti se intenzivnom medicinom i konkretno lečenjem respiratorne insuficijencije i nama je dalo ranije u prethodnim iskustvima, mi smo imali teške, jako teške pacijente i sa ARCOM i sa svinjskim gripom i uspevali smo da to rešimo u našim pirotskim uslovima, imali smo nekakvu sigurnost iza sebe, znači neke iskustva. Baš sam ja tako nastupio prilično pouzdano i imao sam utisak da imam neku moć. I onda su me prvi pacijenti tako lepo demantovali, znači u ovom fazonu što je doktor Milan rekao, znači lepo ih mi intubiramo, lepo se oni ventiliraju, lepo sve, međutim to ide jako lošim tokom vrlo brzo. Moje neko interno razmišljanje o čemu se tu radi. To je već takva faza bolesti gde više povratka nema. Znači, mislim da su ti pacijenti... Kod vas dolaze takvi. Već u početku dolazili takvi da im... Znači, bilo šta da uradimo sa njima, nismo mogli da im pomognemo. Mogli smo mehaničkom ventilacijom da im odložimo kraj za neki dan i ništa više. Međutim, sa neinvazivnom ventilacijom smo već mogli nešto drugo da dobijemo, ali su nam tu došli pacijenti koji su bili u ranijoj fazi bolesti, ranije su došli lekaru, ranije ih je prihvatio zdravstveni sistem, pa su prošli infektološku obradu, pulmološku, bili u nekom bolničkom lečenju. Tako da ta druga garnitura pacijenata koja je dolazila i gde smo mi već počeli da primenjujemo i druge tipove ventilacije, ne samo klasičnu invazivnu ventilaciju, oni su nam već bili bolji. Ali mislim da su tu dve stavke. Prvo, promenio se model zbrinjavanja, znači otvorene su ove terenske bolnice, otvoren je Čair, otvorena je hotel u Niškoj banji. Pacijenti su bili pod nadzorom zdravstvenih radnika od početka. To su lakši pacijenti. Jesu lakši, ali se neki od njih pokvare, pa postanu teži, pa budu prebačeni iz Čaira na pulmološku kliniku, pa opet neko tamo vodi. Pa neka trijaža. Tako je. I oni sa klinike dođu na kraju do intenzivne, ali je već on lečen, već je dobio
i antibiotsku i antiinflamatornu i dobio je i hlorokin i dobio je svašta nešto. A prvi pacijenti koji su dolazili od kuće malte ne su bili umirući. Malte ne su bili u takvom stanju da nije moglo da im se ovo pomogne.